Danas pitamo direktorku klinike za neurologiju i pomoćnika generalnog direktora kliničkog centra Niš Miroslavu Živković, profesorku Miroslavu Živković, kakva je situacija u Nišu što se tiče korone, ali i što se tiče ostalih pacijenata ovog kliničkog centra. Profesorka, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala što ste me pozvali. Hvala i vama što ste danas sa nama. Znam koliko obaveza svi lekari imaju, pa i vi. Kažite mi, kakva je trenutna situacija u Nišu što se tiče obolelih od korona? U odnosu na ove brojke čini se da je nešto mirnija situacija. U Nišu je danas hospitalizovano 321 pacijent, a od toga je kod 117 potvrđen virus COVID-a. Inače, hospitalizovano je 10 dece, od kojih je 4 pozitivno i na respiratoru u teškom stanju nalazi se 11 pacijenata. Što predstavlja, mislim, značajne brojke, ali imajući u vidu da smo ovog puta izuzetno dobro organizovali smeštaj i trijažu takvih pacijenata, trenutno su 4 zgrade u kliničkom centru, klinika za infektivne bolesti, klinika za plućne bolesti, klinika za rehabilitaciju i klinika deo novog kliničkog centra opredeljeni za lečenje ovih bolesnika, te tako uspevamo da se borimo. Vidim da je kritična situacija u Beogradu i u ostalim gradovima što se kapaciteta tiče. Beograd više nema, čini mi se, smeštene kapacitete, voze pacijente u Požarevac, Mladenovac i okolne bolnice. Situacija nije takva u Nišu, na sreću. U Nišu ima mesta, najverovatnije zahvaljujući tome što se u okolnim centrima formiraju COVID bolnice, što je verovatno značajno rasteretilo naše kapacitete, jer u početkom marta i aprila imali smo jedan strahoviti udar, odnosno prijem bolesnika, tako da smo bili zatečeni tako velikim brojem da su se prijemi u toku dana merili na stotine. Na sreću, kažemo, situacija sad nije takva. Ono zbog čega sam ja najviše insistirala da vi dođete ovde i danas da pričamo, to je što jeste korona trenutno aktuelna i jeste ovaj virus nekako ceo svet obolao od COVID-19 i obolevaju ljudi, međutim, to nije jedina bolest u Srbiji, a trenutno i u Nišu, a čini se kad slušate medije i kad gledate televiziju da prosto nema drugih. Svi su ostali ozdravili, samo se javljaju kliničkom centru i lekarima oboleli od COVID-19. Zapravo nije tako. Šta je sa ostalim pacijentima? Pa znate kako, COVID-19 je primer kako multidisciplinarno zajedničkim radom mogu da se bore svi lekari svih specijalnosti na jednom mestu, svako u svom domenu, tako da u timovima koji učestvuju u ovim bolnicama učestvuju svi lekari, znači i neurolozi, i kardiolozi, i infektolozi, anestezijolozi, i psihijatri, i hirurzi, i psihijatri, tako da je to jedan veoma veliki poduhvat gde smo se svi našli i koji je zapravo jedan sasvim odvojeni deo naših aktivnosti koje inače radimo. E sada, vi ste lepo pitali, ok, a šta je sa ovim drugim ljudima? Da bi se jedan posao, znači da bi jedan čovek ili jedna klinika, jedna ustanova zbrinula dve vrste bolesti, potrebno je ili da ima duplo veći kapacitet ili da smanji broj lečenih, a ubrza, odnosno smanji ubrza obrt pacijenata i efikasno radi. Mi smo imali veliki problem zato što smo u prethodnoj, ovo je sada druga faza. U prvoj fazi mi smo dali oko 15 lekara da budu u COVID centru, a mi ostali koji smo ostali borili smo se da približno efikasno kao i ranije održimo naše dobre rezultate u oblasti pre svega moždanog udara, gde smo uspeli da održimo istu mortalitetnu stopu,
skoro isti broj prijema na upola manjem prostoru. Mi smo se preselili u vojnu bolnicu, što je takođe bio jedan veliki šok, ne samo za nas, nego za sve druge klinike koje su se preselile. Ali suština i otpornost čoveka sastoji se u prilagođavanju. Tu smo se mi prilagodili, tu smo počeli da primamo pacijente, čak da sprovodimo i fibrinolitički tretman, imajući u vidu da je jedan deo urgentnih pacijenata, 5 postelja, ostalo u kliničkom centru i čini se da smo taj udar nekako preboleli. Jako smo se radovali kad smo se vratili kući i mislili da je sve to završeno, ali nažalost nije bilo tako. Šta je sa drugim klinikama? Znači, masovne nezarazne bolesti predstavljaju prvi, recimo moždani udar je prvi na listi smrtnosti kod žena, a drugi kod muškaraca u Srbiji. Srčani udar je prvi na listi kod muškaraca. A da ne pominjem dijabetes, gastrointestinalne poremećaje, hiruška oboljenja, onkološke pacijente, psihijatrijske pacijente. Sve su to bolesti koje su zahtevale brzi i jasan odgovor. Znate, suština medicine je zapravo da ste vi suočeni sa situacijom da u jednom trenutku donosite dugoročne, dalekosežne sa neizvesnim ishodom odluke. Znate, ta trijaža, vi imate u jednom trenutku pacijenta koji ima epileptični status, koji se guši zbog COVID-a, koji treba da dobije pacemaker. I ta trijaža i ta brzina reagovanja nas je izgleda dovela do toga da naši rezultati nisu tako loši, bez obzira što smo svi radili u manjim prostorima nego do sada. Koji zaključak može iz toga da se izvuče? Da se zapravo zdravstveni sistem pokazao dobro i da su naši lekari, pokazalo se, mogli da reaguju i u ovakvim čudnim okolnostima u kakvim smo se našli, zapravo u kakvim se našava zdravstveni sistem Niša i Srbije. Ja sam putovala i videla zdravstvene sisteme raznih zemalja i uvek sam se vraćala i rekla mi imamo odličan zdravstveni sistem, vrlo snalažljive lekare, naša škola je izuzetno dobra škola i čini mi se da na ovakve zahteve, izazove, na ovakve uslove, retko koji sistem bi mogao ovako da odgovori. Da se tako prilagodi, ili da? Da se tako prilagodi, jer suština je u prilagođavanju, u brzini zbrinjavanja. Znate, mi smo kao vatrogasci, to je situacija kada ti moraš da reaguješ duplo brže. A mi smo to imali puno puta, takve testove. I kroz bombardovanje, i kroz nestašice lekova, i raznorazne tehnike snalaženja smo mi smislili, što ne bi niko smislio. Da što ni jedan zdravstveni sistem u svetu, jel da? Ne bi smislio. Da. Jel prosto na fakultetu se ovakve stvari ne uče, jel? Pa ne uče se ovakve stvari, ali te muka naterana na to da ako nemaš kateter, onda improvizuješ pa ispustiš mokrićnu, pa isprazniš bešiku sistemom koji si namazao glicerinom ili već kako. Te tako i u ovoj situaciji, ja pominjem primjer moje klinike, pretpostavljam da i sa drugim klinikama bilo tako, sve su morale da smanje svoje kapacitete, da naprave mesta za pacijente sa COVID-om, da se napravi trijaža čistog i prljavog, odnosno infektivnog i neinfektivnog. I ono što je najbitnije, da se grupno na jednom zadatku, na infektivnoj klinici, na klinikama starih hirurgija, u novom kliničkom centru, na rehabilitaciji nađu sve vrste specijalnosti. Mi smo, recimo, evo sa ponosom mogu da kažem, napravili jednu akciju sa psihijatrima koja se zove Pomognimo pomagaču, što znači da smo vodili računa o mentalnom zdravlju. U ovakvim situacijama, kada se menjaju okolnosti, kada se menja prostor,
i kada dolazi do novog stresa, ovo je za nas sve novi stres, dolazi do posebnih psiholoških reakcija koje se zovu burnout ili sindrom izgaranja na poslu, gde svako reaguje na svoj način. Somatski glavoboljom ili povišenim pritiskom ili nekim drugim manifestacijama, gde smo se mi, psihijatri, na inicijativu psihijatara, napravili jedan tim, stavili preporuke neke na sajt i dali telefone i za pacijente i za one koji im pomažu i za lekare, jer lekari su živa bića. Tako je. Oni itekako trpe i u ovoj situaciji pokazali su se kao pravi heroji. Znate to, mi smo heroji, pa su ovi heroji, pa izuzetno je teško gledati mlade ljude kako umiru. Mislim, mi to gledamo svakoga dana, ali ova situacija je za nas bila nova, za mene lično, koja se time bavim godinama. Da se vratimo na onu početnu stvar zbog koje ste ovde, da li su ugroženi ostali pacijenti malo? Da li je njihovo zdravstveno stanje sada ugroženo, profesorka? Šta vi mislite? Ovi pacijenti koji nisu bolesni od COVID-a. Na njih mislim, da. Da li su ugroženi? Nama je skoro sve vreme radio easy system, zakazivanja pregleda. Mi smo radili i ambulantne preglede, znači ambulante, konsultacije, dijagnostiku, ne u meri u kojoj smo to radili ranije, ali to nije prestalo. Prema tome, primali smo pacijente na kontrolne preglede onoliko koliko smo mogli, jer mi imamo i dijagnostiku, i ambulantu, i hospital, i konsultacije, tako da to nije ni malo lako. Ja verujem da mnogo pacijenata nije moglo da stigne do nas kao što se to ranije dešavalo, iz prostog razloga što 2,5 miliona ljudi gravitira našem centru i što su naši kapaciteti ograničeni. Recimo, mi imamo u EASY sistemu normu od 20 pacijenata dnevno, a lista čekanja je verovatno sada duža nego pre. Međutim, niko nije ugrožen, zato što svi oni koji su ugroženi, oni dolaze u hitnu prijemnu ambulantu gde 24 sata dva doktora dežuraju i sve ugrožene pacijente primaju. Ali i ova stoji činjenica da ljude sada i strah da se javljaju lekaru ako nemaju neki simptom korone. Pa što kažu, ajde, nije mi dobro, ali sačekat ću da prođe ova korona, pa ću onda da se javim lekaru, pa ću onda da idem kod specijaliste. Da li to možda malo pogoršava kompletnu zdravstvenu situaciju? Mislim da ste tu sasvim u pravu i da će taj strah dugo da traje. I to može da se odrazi loše, imajući u vidu da mi kroz razne akcije, medijske promocije, hitnost izbrinjavanja pojedinih bolesti pokušavamo da podignemo svest ljudi o brzom javljanju, o zlatnom satu. A sada se vidi one pacijente, recimo, koje smo primali, su imali anamnezu koja bi počela, recimo, bar jednu nedelju dana pre toga, sa zapuštenim već stanjem koje je teško lečiti. I šta je savjet, recimo, ljudima koji osjećaju simptome, a strah ih je, zapravo oni su sigurni kad dođu kod vas, ili tako? Biće sigurni onda kada se kaže da je epidemija prestala, da mogu slobodno, oni se lekari onako plaše jer se godinama priča. Kakvi smo mi to sve. Ali ipak treba da vode računa o zdravlju, bez obzira na epidemiju. Da se javljaju na vreme lekaru kakve god da simptome imaju, bez obzira što nije korona u pitanju. Zdravstveni sistem funkcioniše? Funkcioniše i tekako. Funkcioniše duplo, funkcioniše do iscrpljenja. Naši lekari nekada dežuraju i po dva dana, ne koriste slobodne dane, nose skafandere, što je sve veliko opterećenje, to je teško samo po sebi, a sada je vrućina. Urežujem se bore crte na licu od onih guma. Tako da, to su neke stvari koje mi moramo da radimo da bismo spasili ljude koji su akutno respiratorno ugroženi.
Akutna respiratorna ugroženost je jedna od prvih koja je na listi zbrinjavanja. Znate, mi gledamo kako pravimo trijažu. Pravimo trijažu po algoritmima koji su dati. Zna se, zbrinjava se prvo vitalno pacijent, srce, disanje, pa posle toga neke druge stvari. Tako da to nije nimalo lako odlučivati se svakoga dana između jednog ili drugog. U svakom slučaju zato su i napravljene odvojene ekipe koje rade, ali lekari koji izađu iz COVID centra zaista imaju neku vrstu posttraumatskog stresnog sindroma. Jer raditi tamo u smenama i oblačiti se i preslačiti nije nimalo lako i ja stvarno skidam kapu svim tim ljudima koji su ostavili svoju porodicu sa svešću da mogu da budu zaraženi i koji su svesno stupili na tu scenu igre između života i smrti. Na svu sreću, mi smo sve lekari istestirali pre nego što su otišli u COVID centar i kad su se vratili i imali smo samo jednu zaraženu koleginicu, na moju veliku žalost, koja je sada dobra. Na svu sreću je dobro. Rekli smo 4 COVID bolnice, je li tako, u Nišu, gde se primaju u kliničkom centru Niš, gde se primaju ostali pacijenti? Jeste vi ponovo prešli u vojnu bolnicu? To sam htjela da sam. Niste se sada preselili. Mi smo ovog puta prešli na 4. sprat stare hirurgije gde su nam bile dnevne bolnice. Tu imamo 15 pacijenata. A u urgentnom centru, u jednom delu urgentnog centra, imamo 6 kreveta za urgentne pacijente, što sve skupa čini 21 postelju u odnosu na 85 koliko smo imali. To je drastično. E sad vi vidite kako to može da funkcioniše. Neverovatno, ali može. Pretpostavljam da je situacija i sa ostalim klinikama slična. Da se ubrza dijagnostika, verovatno, ja ne mogu da pričam ni o čime, da se ubrza dijagnostika, da se ne rade nepotrebne intervencije, da se pacijenti što pre sagledaju, zbrinu, otpuste. I ovo hoću da naglasim. Uvek u ovakvim situacijama, a neurolog je uvek nešto kuburila sa mestima ili sa razdaljinama, nam je u susret izlazila kućna nega. Najveći broj pacijenata koje sada ne možemo da primemo, mi šaljemo u kućnu negu. Ja sam upravo razgovarala sa njihovom načelnicom da se zahvalim. Oni naravno primećuju ogroman broj pacijenata, ali to je jedini način da možemo da zbrinemo ljude. Da ne dođe do nečeg zbog cela ove situacije da ne trpe ostali pacijenti. Ono što me takođe interesuje, vi ste pomoćnik generalnog direktora kliničkog centra, da li se sada primećuje da nam nedostaje možda tercijarno zdravstvo? Da li bi tu nešto olakšalo u celoj ovoj situaciji da imamo i taj drugi stepen zdravstva? Nama nedostaje sekundarno zdravstvo. Sekundarno, na to mislim. A tercijarno imamo. Sekundarno mislim, da. Tako da izgleda prilično čudno da u celom ovom regionu postoji samo jedan dom zdravlja i jedan tercijarni centar, odnosno univerzitetski klinički centar. Što je praktično nemoguće zato što domovi zdravlja nemaju neurologe. Znači oni mogu da se jave samo nama. A svi centri, okolni centri, nisu dovoljno opremljeni, mislim na Leskovac, Vranje, Pirot, za zbrinjavanje nekih težih oboljenja. I onda ne radi skener, ne radi EMG, ne radi EEG, svi ti pacijenti se upućuju kod nas. Tako da mi smo i sekundarni i tercijarni centar, vršimo i preventivne preglede, pa smo i primarni centar. I to je nešto što zaista opterećuje, ali smo mi navikli na takav način rada. A formiranje sekundarnih centara bi bilo i te kako značajno. Profilisanih, recimo, sekundarni centar za moždani udar, zašto ne? Da, da. Je li to postoji u Srbiji negdje? Postoji u Beogradu, Sveti Sava. Aha, samo u Beogradu, nigde više. Ali mi prosto imamo sada i kapacitete, jel, kada se završi, pod uslovom da ova korona prođe, stari deo kliničkog centra može da se iskoristi za sekundari nivo. To je stvar uprave i nemam kompetencije da pričam o tome. Dobro, ali ja onako da o tome se priča, pa prosto da vas pitam kako je situacija što se toga tiče. Što se tiče, ajde da se vratimo sada na koronu, kako vam sve ovo izgleda?
Pa sve ovo izgleda... Da će da nas ohrabrite malo. Čini mi se da je sada klinička slika nešto lakša, da nije tako dramatična ili smo se mi već navikli na to. Nažalost, terminalne faze bolesti su veoma teške i one završe na respiratoru, ali ima i puno pacijenata koji su najopasniji, zapravo koji asimptomatski su nosači bolesti zapravo, a da to ne znaju, da se tek testovima to vidi. Tako da što više testiranja, to bolje, zato što ćemo na taj način znati da napravimo strategiju, jer brojke su te koje čine strategiju. Znači, mi moramo da znamo kakav je neprijatelj, da ga upoznamo, da napravimo strategiju, a lično mislim da kao i sve što je došlo, tako će i proći. Ovo je samo neuobičajena vrsta virusa koja zahvata ne samo pluća, nego i hematopoetski sistem, nego i druge organe, mislim na krvni sistem, nego i druge organe, recimo mozak, veoma često je razlog i moždanog udara. Mi smo imali dosta pacijenata koji su kao primarni znak korone imali moždani udar. Mi sve pacijente testiramo na prijemu. Može da ima kliničku sliku i gastrointestinalnih simptoma, tako da je to jedan ovako veliki prevaran, što bi se rekla. Hoćemo li uspjeti da ga prevarimo mi, zdravstveni sistem? Sve. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Direktorka klinike za neurologiju i pomoćnik generalnog direktora Kliničkog centra Niš, profesorka Miroslava Živković, bila gost emisije Danas pitamo. Hvala vam puno. Vi ste tako...